Samo hoću ti kažem, svakom je svoja muka najveća. Lev Tolstoj, kad je pisao Anu Karenjinu, on je počeo kako? Ali... Kako je počeo? Što? Sve srećne porodice liče jedna na drugu, a svaka je nesrećna na svoj način. Tako da, svačija nesreća je nesreća. Moji problemi su sledeći. Bez obzira što ja nemam katastrofalne greške ove godine, imam greške, ali nemam katastrofalne greške, ja sam, na primjer, dalje tripujem oko izlaska, šta će biti, kako će biti. Sad bi preskočio preko bela kocka da te udarim u glavu. Ne, ali ozbiljno. Zašto bi se tripao oko bilo čega? Šta ako se meni ovde prodaje neka priča da sam ja super, a zapravo izađem odavde i kao ljudi kažu, on je fulirant i ološ. Možda svi veruju Dejanu da sam ja fulirant. Aha. Otko ti to znaš? Ne lupaj, molim. Verovatno veruje, neki ljudi veruju da, da si fulirant, neki ne. Ali mnogo više ljudi ne veruje da si fulirant. Vidjet ćemo za tri nedelje. Recimo da je odnos 80-20. I na kraju krajeva, i da misli da si fulirant, i ceo sve da misli ti, i još jedna devojka ovde ste pokazale sve najbolje. Sve moguće najbolje što postoji. A vidiš, to je ono što bi rekla moja majka, jebe kokoške, nije petao. Dalila zna da je loša. Ja bar mislim da zna. Dalila zna da kad, da svi komentari, 99% komentara će biti katastrofalno. I ona zna, i ona je mirna. Ti se samo brineš da svi ti dobri, možda nije to sve tako. A jeste to sve tako. Tako jeste. Ja sam očekujem ono što je Stefan rekao, kad je Milan rekao onu listu pravednih, nema pojma kako već, pravednih. Ja sam isto pomislila što je Stefan rekao, ali nisam smjela da izgovorim. Kad je Stefan rekao, Milana ozbiljno počinje da mi bude strah, da sve ovo kao, haha, Stefan je super, bravo, kao, je, Sandra, vi ste na listi, super. Sve bi to bilo tako da ste i ti i Stefan radili bilo šta lošo ovde, niste radili ništa, tako da nema ko da te tuči. Ali ne može sve da bude tako dobro. Ja sam naučila u životu kad god je nešto bilo tako dobro, tako mi se sranje desilo u životu. Vaše ponašanje ovde je dobro. Da li vas neko voli ili ne voli, to je drugo. Ne, zašto ja mislim? Ja mislim samo da će... Pa ja isto, zato hodam po belim kockama. Zato nameštam parfeme u redu i zato slažem da je dobar na isti način koji sam slažao kad mi je dobro i sve radi tako. E, onda... A ja ne primam, zašto ja se tripujem? A sve zavisi samo od nas. Evo, ja ti kažem po svom. Kad mi je bilo dobro, ja nisam htio da promenim krevet. Naprimjer. Evo, sad ti pričam neke stvari. Ja nisam želao promenim krevet zašto mi je bilo dobro. Nisam želao da jednim krevetom poremetim sve u tim trenucima. Znači, želao sam taj krevet. Dobro, to imam i ja. Ne, baš, imam to i ja. Ne je bilo u istom krevetu dve godine zaredu. Dezodorant sam stavljao prvo, pa sam oblačio majicu, pa sam stavljao parfem. Nisam stavljao parfem, pa odem, zašto sam zaboravio dezodorant. Ne, vratim se da bi stavio prvo dezodorant. Parfeme sam ređao, od prvog dana mi parfemi stoje na istim mestima i vraćam ih i ređam ih isto onako. A ne samo zato što kao OKP, pa sve to. Samo zato što želim da mi sve kako bi bilo tako, da mi bude tako. Šejker sam držao ovako, vodu sam držao ovako. Nisam dao da se to nešto promeni, poremeti i sve to. Kazio sam... Da si, da se ponašaš obsesivno, kompulsivno. Ja ti kažem, da li OKP, da li samo da sve to bude kako treba. I ja sam napravio sranje i sve to poremetio. Nije mi parfem poremetio to sve, nije mi šejker poremetio, nije mi majica poremetio, nije mi krevet poremetio. Ne, ali ja, zašto čega se ja plašim? Ja se plašim onog što je Stefan rekao, da, pošto je sve dobro i sve... Meni kažu da je sve okej. Ne dobro, nego da je to okej. Nema ništa, nešto sad specijalno. Ja se plašim da ja zapravo negdje nisam pogrešila, da nisam ni bila svesna da sam pogrešila. Sad kad se svode računi, da će Milan da se pojavi samo jednog dana i da kaže, Sandra, reši, ustani. Ne. I da će takav pakao da se stušti na mene. Dobro, to je normalno da čovjek brine. To je normalno da čovjek tako, mislim, da razmišlja. I da će onda... Koliko sam negde psihički se izmaltretirala i namučila ceo ovaj reality, da će to onako
zadnje dve nedelje, tipa neke uspomene ili nešto tako, da će ovako samo da me pokosi, bam! Neće, nema razloga.